Od majaka uzbrdica. I dobro, ima. Ima ubrzava. Za sad. Vidit ćemo koliko dugo. Ima tu jedan oštri zavoj na kojem praktički moramo stati. I onda je opet uzbrdica velika. Vidit ćemo da će to izgurat. Evo tu desno. Dobre, mi smo stali. Ne moramo gura. I još. Pošto je baterija puna, idemo laganom izbrdicom, ne idemo uzbrdo pa onda velikom izbrdicom. Znači, među tog dvoje imamo za birat. Desno. Evo. Ovo nije to koliko lagana izbrdica kog se vam mislio. Ko što sam u jednom od prošlih videa spominjao, ovaj romobil ima regenerativno kočenje dobro složeno. Kad je baterija ovako pri vrhu, regenerativno kočenje je slabo da ne fila bateriju s prevelikim naponom, ne šteti bateriju. Naravno da se na ovom romobilu stalno vozimo u onom boost modu. I naravno da sam zaboravio rukavice. Ništa čudno. Nisam se ni malo iznenadio sam sebe. Pali mi nogar na ovom romobilu. Semafor je tu samo stotinjak 200 metara i onda ovako to radi ekipa.
je ova uzbrdica strma, 30-28. Nije pala ispod 20, brzina dobra, zadovoljavajuće. Sve to sam bi se ovdje mučio, ali ono, baš mučio. A u sličnom su cjenovnom rangu, mislim da je čak E20 jeftiniji nešto, trenutno. Je sporiji E20, osjećam se sigurnije, ima brže X10, nekako mi je robustniji. Možda zato što sam navikao jer se više vozim s njim, ali eto jednostavno takav imam dojam i osjećaj. Napomenu da je u ovom E20 baterija od E10 romobila, pošto nam je na E20 bateriji BMS ukazao, nakon 4 i nešto tisuće kilometara, 4000 i nešto, to još nismo sredili. Do tad evo, i baterija manji kapaciteta, iz najveće uzbrdice izgura E20 i mene. I mene laku kategoriju. Centru s punom baterijom. Goda ništa nije bilo. Kaže, baterija je na 100%, 43 stupnje Celzijusa, 5,1 km smo napravili. Uzeo bi ovih 100% baterije sa zrnom soli, naravno.